mu padne kruk. Ja ne znam što te radiš, što ne radiš lepo, tamo dole i okreneš ga, prime mjesto, što radiš? Pa ne možeš da dole. Pa tamo dole, možda ga okreneš? Pa, okej, okay, ga dole, što te radiš? Pa ne, malo i tamo je nešto. Tamo dole možda bude još gore, možda dole su kraj, ako ne, nemoj. Pa možda, mislim da možda, malo je loško. Ovdje, velika je ova. Ovo je bre put bio kao staklo nekada. Evo staklo, a šta je? I šta je problem? E, tu bi možda mogao, a? Nema, evo. Ja da ga popnem gore ako mogu, inače vidi šta je? Vidi. Idi nazad, nazad idi da ga ne nasjetniš. Nije baš kao ovdje put, ali... I ovdje pravo ne možda ide. Ne, ne, idemo levo. A zašto? Ne možete napred. Ne možete. Ne. Gledaj šta je gore. Ne, već šta se napravilo, kako je to. Ovdje da vidimo da ga obrnemo. Dobre. Da onam. Da onamo znači ne vredi dit. Ne, ne. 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 Ne,